Srećna nova godina. Dakle, nekoliko sati nas deli od 31. na 1. januara 2015. godine, ali mi već na vezi imamo Sara i ja, je li tako? Da. Saro, imamo već na vezi da ne čeka dugo. Naš dragi Domić, dragi prijatelji, dragi pevač, jedan od najboljih pevača, kažu, na ovim prostorima. Halo, dragi, da li se čujemo? Halo, halo, čujemo se. Dobar dan, dobrodošao u novogodišnji Grand Magazin. Evo, Sara i ja te dočekujemo ovde u novogodišnjem Grand Magazinu. Reci mi, gde se sada nalaziš i sa kim se nalaziš? U kojima? Evo ovako, sada krenuli smo iz Beograda, naravno velika ekipa. Dobro. Krenuli su sa mnom Milan Dinčić Dinča i Katarina Živković. Krenuli smo, ja sam naravno krenuo za Vlasotince, a evo sad smo trenutno u Paraćinu, vratili na svirku, to jest gde oni pevaju, a oni će vam reći gde je to sve, pošto ću da vam dam i njih, naravno oni su raspoloženi također da pričaju sa vama. Pozdravi sa moje strane, dragi, pozdravi sve u kolima. Mi smo sad trenutno u objektu gdje će nas ufati Katarina Živković i Dinča. Dobro. I evo pijemo kaficu. Ajde, daj mi prvo Katarinu, se čujemo sa Katarinom, pa onda posle ponovo sa tobom. Može tako? Da, tu je i obavezno i nemojte moliti Dinču da preskočite, naravno. On je posebno raspoložen. Naravno, ajde da čujemo Katarinu, ajde da čujemo euforiju. Izvolite. Katarina. Halo. Halo, dobar dan. Katarina, dobrodošla u Grad Magazin. Igor Kradarević i Sara. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala lepo. Reci mi, gde se nalazite sada zapravo? Kada počinje tvoj novogodišnji program i gde? Prvo bih želela da pozdravim naravno sve gledaoce vaše emisije. Hvala. I da se zahvalim što ste nas uključili u program. Mi smo trenutno u Paraćinu, u Kolipu Grzda, gde večeras natopamo Dinča i ja, evo, upravo radimo generalnu probu. Dobro. Štelujemo se, odmaramo i onda večeras krećemo od 8 sati. Znači, vi kao pravi profesionalci, već u 2 sata, pola 3, tu ste, radite generalnu probu, idete da odmarate i onda počinete, jel? Pa, znate šta, dobra ekipa, jako nam je lepo, ovako zajedno, fino se zabavljamo, ujedno se štelujemo, tako da hoćemo da u 8 sati već sve bude tip-top. Boga mi... Kako treba. Ja moram da se ubacim, kolega, da pitam, da li je novogodišnja toaleta spremna? Joj, novogodišnja toaleta je spremna. U stvari imam par haljina, još uvek se nisam odlučila koju ću nositi večeras. Dobro. Biće preslačenja. Možda se budem i preslačila, ne znam. Pošto imam više dobrih haljina. Hoće biti nešto atraktivno, nešto lepo, što publika voli da vidi. Atraktivno, uvek novogodišnje, jako glamorozno. Dobro. Tako i treba. Katarina, za novu godinu šta bi poželela gledalcima Grand Narodne televizije i svim tvojim obožavaocima? Naravno i svima vama i svim gledalcima, prvenstveno zdravlje, zato što je zdravlje najbitnije. Kad smo zdravi, onda sve drugo možemo lako sebi da priuštimo. Da smo zdravi, živi, srećni. Ovo drugo, to su sitnice. Hvala lepo. Slažemo se. Hvala ti, veliki pozdrav, srećna ti nova godina. Jel možemo uključiti Dinču sada? Kako? Dinča nam treba sada uživo u programu. Da, evo vam gospodin Milan Dinča iz Dinča. Gospodin Milan Dinča. Hvala puno s jednom neuključenju, ljubim vas sve i pozdravljam. Pozdravljamo te. Evo, pita Dinča da li njegov styling u redu jeste, evo možete uključiti. Dinča, da li se čujemo, Dinča? Da, čujemo se. Odlično. Reci mi, jesi se spremio za novu godinu? Igor Karadarević i Sara iz Grand Magazina. Gde ti, brate? Pa, jesi dobro? Odlično, evo. Raspoloženje novogodišnje nas puca i euforija. Stigli smo sad na svirku. Dobro. Imamo probu, imamo prvo jedan ručkić i tako. E, ako reci mi, spreman, ko zapeta puška, šta ćeš da obučeš? Sara pitala Katarinu, ja pitam tebe. Oblačim večeras, pa ponao sam neke 3 kombinacije, pa vidjet ću. Uglavnom idu neke... fazon cipele, mašna, neka elegantno. Čulja, ono ludilo. Elegantno, dobro. Pantalone, ne daj Bože, i sako. E, dobro. Reci mi, sa kojom pesmom, da li znaš sa kojom pesmom ćeš početi novogodišnji program u Paraćinu? Pa mislili smo ili Dobro vam noć, prijatelji, ili kojom smo hteli da počnemo nastup. Mene više zanima koju ćeš pesmu otpevati tačno u ponoć. Koja je pesma koju ćeš zapevati, prva pesma za novu godinu? Prva pesma za novu godinu bit će, šta smo rekli, Kaća? Ti si princeza, da. A onda idemo ona iz Splet, Mesečina, Nesanica, živo. Kalašnikov. Boga mi svaka čast. Da, da. Super, svaka čast. Onako živo i veselo. Da. Ludilo. Dinča, tvoja želja za novu godinu gledalcima Grand Narodne televizije i tvojim obožavaocima. Može, sad kreni.
svim gledalcima Grand Narodne televizije želim da budu puni entuzijazma, ambicioznosti, elana, da imaju volje za sve, da rađu posao koji će ih činiti srećnim, jer će tako biti kompletno srećni i moći će da rade sve ostale stvari sa zadovoljstvom. Odlično. Odlično. Hvala ti lepo. Srećno i tebi Nova godina. I evo, za kraj, Dragog Domića, ali možemo da dobijemo? Dragi Domić? Da, da. To je brat naš. Izvod. I pozdravljamo gledalce još jednom. Srećno svima Nova godina. Hvala takođe. Takođe sve najbolje. Sve najbolje. Evo, puno zdravlja. Halo? Dragi? Evo, stigoh i ja. Dobro, neka si nam stigo. Reci mi, koliko se zadržavaš u Paraćinu i kada planiraš da stigneš, beše, gde, u? Evo ovako, sad sam trenutno svratio ovde sa menadžerom kod njih na svirku gde će da radim. I evo sada smo naručili neku klopicu, malo da ručamo i onda krećemo za Vlasotince, Ugnjetanac motel gde nastupam ja. Sa jednom koleginicom Ela, čuli ste za Elu. Ela i ja nastupamo večeras u Vlasotince i isto smo spremni da napravimo veliku, veliku novogodišnju žurku. Za tebe, reci mi ovako, šta ćeš da obučeš i sa kojom pesmom ćeš početi novogodišnji program? Da li znaš? Evo ovako, ja sam naravno u odelu, u kravati, znači onako baš kako treba za novogodišnju noć. Elegantno, dobro. Da, elegantna kombinacija, tako je, jeste Dinča, tako je. Evo kažu da sam Nikola Dinča i kače da sam Nikola Ljubav i Bombica. Veseli ste, to je lepo, čujemo da ste veseli, tako i treba. Bravo, novogodišnju. Njihovo se deli na mene, pre i posle sam ja uvek. Pametno. Reci mi, želja tvoja svim gledalcima Grand Narodne televizije za novu godinu i naravno tvojim obožavacima. Sad brzo. Evo ovako, pošto godine jako brzo lete, dobro, ja želim da svaku godinu koja brzo preleti bude provedena prvenstveno u zdravlju, da nas ništa ne boli. Jer ako nas ništa ne boli, onda možemo sve da postignemo u životu i da ostvarimo sve svoje snove. Ja želim svim gledalcima Grand televizije, naravno i vama, čuvenim voditeljima, hvala lepo, da budete zdravi i da ostvarite sve svoje snove koje ste dugo sanjali, jer svaki snovi koje jako mnogo, mnogo želite da se ostvare, oni će i da vam se dese. Hvala ti lepo, dragi. I dobio se aplauz od Katarine, tako je, Dinča. Radujem se da ste čuli ovaj aplauz za Dinča. Čuli smo. Pita Dinča da li ste čuli kada se naježio na ovaj moj govor. Molim te, jedna pesma uživo, jedna pesma za novu godinu od tebe svim gledalcima Grand magazina sada. Srećna vam ova godina nova, radosti sve neka dolete sobre, radosti snovi, poljubci ovi, o srca su, a u tom srcu si ti. Bravo, dragi! Bravo, ljudi, pozdravljamo vas, srećna vam nova godina, hvala što ste se uključili, lepo se provedite i snimite svoj doček pa da nam pustite to 1. i 2. januara da malo pokažemo ljudima kako je to bilo kod vas tamo gde ste vi pravili. Hoćemo, naravno, vidimo se, jedno čekamo i donećemo vam snimke i atmosferu sa novogodišnje noći. Hvala, hvala lepo, srećan put, ljudi. Divno, hvala.